više bi bio, a bilo što bolje bio zato nisam bio. Ja i zadnji živim. Nije nam. Ti gledaj, ti Maro, će prođu da gore? Ali ne možemo kasno. I ovaj, on poslije na kozekara, ovo ide kasno. A neka je. A jedna nam ponuka. Onda mi nije rekao da treba da gledam. To, to, to. Da ne znam da ne znam. Koliko ko da. Jesi dobar ti? Evo, dobro.